Usliši, Gospode, pravdu. Čuj glas moj. Primi u uši molitvu moju. Ne iz usta lažljivih. Od lica tvojega neka izađe sud moj. Oči tvoje neka pogledaju na pravicu. Ispitaj srce moje. Obiđi noć. U ognju me okušaj i nećeš naći nepravde moje. Usta se moja ne dohvataju dela ljudskih. Kad reči usta tvojih, držim se puteva oštrih. Utvrdi stope moje na stazama svojim. Da ne zalaze koraci moji. Tebe prizivlje, jer ćeš me uslišiti. Bože, prigni k meni uho svoje i čuj reči moje. Pokaži divnu milost svoju, koji izbavljaš one koji se u te uzdaju, od onih koji se protive desnici tvojoj. Čuvaj me kao zenicu oka, senom krila svojih zakloni me od bezbožnika koji name napada, od neprijatelja duše moje koji su me opkolili. Srce svoje zatvoriš, ustima svojim govore ohol i zagnavši me opet su oko mene. Oči su svoje uprli da me obore na zemlji. Oni su kao lav koji hoće da rastrže i kao lavić koji sedi u potaji. Ustani, Gospode, preteci ih, obori ih, odbrani dušu moju mačem svojim od bezbožnika. Rukom svojom, Gospode, od ljudi ovih, od ljudi ovoga sveta, kojima je deo ovaj život, kojima si trbuh napunio svoga bogatstva, da će im i sinovi biti siti i ostatak ostaviti svojoj deci. A ja ću u pravdi gledati lice tvoje. Kada se probudim, bit ću sit od prilike tvoje.